ja započinjem posao u oblasti logistike i konsultinga u transportu, drumskom transportu sa kamionima. Vezano je za posao odavde koji se radi za logistiku u Americi, jer već imam iskustvo, živio sam i radio sam taj isti posao u Americi i odavde sa partnerima, odande sarađujemo već neko vreme i radit ćemo taj posao.